Posao, jebi ga. Brate, gde ti imaš? Da. Poštovani gledalci, emisija Miško i Johnny razotkrivaju tajne ja znam kako da nazovem emisiju, da li su to tajne fizike. Tajne fizike, da. Ne, ovo je nešto više. Ovo je nešto više od toga. Tajne nerealne fizike. Dakle, ovo je silos u Mladenovcu. Ovo je rampa na koju će uskoro ući kamion. Čekali smo kamiona koji se zove Neustrašivi, međutim došao je Gole, ali pošto mi više nemamo vremena da čekamo i Gole će završiti posao. Ovo je vaga na kojoj mi stojimo, sad on prvo mora da uđe ovde, da prođe preko ove rampe i da dođe na vagu da se izvaga. A nakon toga sledi spektakl. Kako ga lomi, pun desni, levi. Op, da ne iskida ovo. Neće. Op. Ode. Ako vi mislite da je ovo lako, svi vi koji me smarate da kupimo kamione, evo pogledajte. Ne ovako ja ga ne bi utero nikad. Nikad. Sad ćemo da se sklonimo da ga utero na vagu. Šta imate kažete po pitanju istovara kukuruza današnjeg? Dobro napredu. Eto, to je to zrno od kojeg se živi. Neki kažu kukuruz, neki kažu muruz, ali to je to. Znači sad ga on vraća u rikverc, verovali ili ne. Dakle, sledeće što će se dogoditi je izvrtanje ovog kamiona u našu desnu stranu pod uglom koji je dosta neverovatan. Nešto manji od 90 stepeni. Pokušat ću sve to da vam dočaram na snimku, ali verujte mi da je mnogo realnije kad se gleda u prirodi. Da li ste spremni za prkošenje fizici poznatoj u ovdašnjem svemiru? Dakle, ravnamo. Jebem ti prašinu. Ništa u pičku, mati.
dakle. A se nagutah prašine kao budala. Direktore.